Pardon. Ah! No, dov'è? Io calmo. Non si usava, cioè, tre sono sereni. Как соблазила, сильно. Где? Mislim, ću ovo povolim. Te nek igraju sam na ovo, pa već smo skrivio ovo mijenjac. Ne znam. Oj, leđa. O, Jugala koja je slobodna. Ne vidim. Ova sadnica je Zmanovića. A ovo je vidim na pivac. Ništa. Ništa. Ovo je kako, da. Šta je time out? Hoće ovo pozirati? Pozirati? I šta pa? Pa nema veze, tako i trebaju. Imaš svoj glupača jedan. Imaš svoj. Igrao Sanja, ne vidimo da. Znam si. Upijaju na kameru, što da voliš.
napravi kapu, vidi. Evo moja kad je pelcova. Zahvaljujem. Ajde, Jaco! Odem ti Jaco. Ej, snima se. Pošto slažu. Čeva hopsova, ja cmati, buču. Buču. Prijatelj Jan. Nije zanimljivo. Ja kontam, nemoj Alman piješ više. Znaš koliko mi je nezgodno na svijetu? Stavat ću se ruku ovako. Ja ne. Umisla. Čuhatio da je. Ale. Tako da je tate kod mene izamre i izdavam. Izam. Hajde vas, kada vas? Ovo je kakve su naša tata. Ja ne polcovat ću se. Gdje? U stvari. Na kapu. Koji? Da budim. Nisam desno. Sjaj. Sada svakak nisam čula, pa sam se zbunila. Dobro, nema 10. Zna, Lebron. Znam, ali skupo je. 10 sam 10. Jo. 330. Da, ja, za patike jedno sam 260 maraka, da, za patike odmah mi je otišli nikad više. 330 lata. Biće kuda je semafor. Vidite boja, a me se ne sviđa njihov oblik. A? Svoje ruže. Isto oko. Isto oko. Ko je to? Jalo, daj. Moja Sanja je išla za reprezentaciju. Ostaje. Ja. Ali ispala nešto. Žeta što ove godine nema ove U6. Ošlo pojedinca. Hej. Je to uopće bilo bez, uvijek bilo bez veze, kako god trebam. Bravo! Bez glupova, ova desetka... Nije desetka, to je bilo. Sad. A da je stigla, bila bi njihova. Aha. Ovo je mogu svirati, ona je pao u napad, jer reakcija šta ovako. Evo te morala. Ujutro nam ruka, nek zovnu time out. Večer je 12 Gojković, Grbačka Deška, dodatno bacanje Dačininovića. A da praviš noć. Moj sine. Smrdi. Jel nam ili spiš 8 prema? Aha. Da, dobro. Jutro sam ja pogledala. Nije od toga. Šta brojiš? Šta je bilo? Ja sam plakala. Ono ti da. Onaj, izgledala ono. Nisam. Kaže, meni tako zapo, ja plakam. DHT bebe. Al parodi. Kaže, meni mama rekla da si jučer nakte, ja nisam htjela izbijem nije oko, šta ću? Mene nije znaš. Eksekta.
Znaš ono, Kad vidim. Znaš Ako ono. naftu za burek. Znaš ono, kaže, ja se popila normal i dobila John Cena i dala toliko krvi se. Ima, pa znam ja, sad ću te reći, ali ne mogu sad snima se. O, kako, ja sam to prije. Ja sam prije, to mi je ostalo. Ovo je fruta. Ko? To je to. Ne znam se. Da daš i nama, ali kad bude ono... Ja. Vidi kako sjedi, znate. Krivo. Ne mogu skladati. Pa ne mogu. Ovo je 4. Danira se nabava. Šta gledate? Pa šta je, koja tema? Slat. Je li to ono slatko i marko? Ne, ne, slatko. Isto malo. On se veliko ne besa. Su podvelični si. Ja. Čuje se sinu. Pauzi. Pauziraj pa. Ostavit ćemo staviti. Evo još 3 minuta. Kod nas je biti. Stopirao. To slobodno sad, jes? Moga sam još malo se. Nisi pa snima se. Evo sad. Možeš što boli. Prepriča. Vidi fake čarape. Kod koga? Kod Vidi ne stigoše ih. meda. Aj, šumi, molim. Bravo. Baš šumi više, molim. Malo igra. Pa samo mislim da... Ovo, pa i... Jel sedmica opet? Ja. Pa sve to oko reketa pogađa. A mislim da je pamet. Hajde! A? Kako sam imam malo pogledala. 12 minuta.
Pa će riba 30 milijuna, znači 30, 40. Pa muši. Hajde, napravit ću vuču pojem. Što čačkaš? Ovo je zvukova. Ajde, Jaco! Nije se spočinio. Ne, pa pokušavam vidjeti. Koji? Naravno sta jakna? Nije. Nije, on ima siru. Bija znate li? Sjećam se. Znači? Jesu, dobro si. Koga? Jesu, dobro si. Ona sina mene... To je od moje, od Snježija ranca sina, on svaki put priča na utakmici. Kaže, ala kad se tute sa vratom, samo što ga ne ubije. Alo moj. A nije im brat kad je u mene vidio ovako, stoji gleda u mene ovako, u njega ne znam ko je on. Zaljubio se. Ma fuf. Ovo smeđu jako nešto. Manala ide nešto, pa ću mama će Alisa jela. Pa će mama Alisa. Kad je Vučuk rekla. Stojimo mi ispred hotela. Cijeli u kombiju i govori Vučuk, gdje ćemo reći? Jes, no imam na glavi, jel? Ja, evo. Evo je hotel, kad je Ukom, da. Bravo, Alma! Aj pogod. To. Bravo, Isa! Ovo je muta, ne da. Da izzemlje turnika bude u Beogradu. Pa, ne, prinosi. Koja je lako će uzeti. A ovo kad zovem kremu... Zauzeta. Žena iz Mijaka. Kašpica. To je dječka. Pa me dan to ne ostane. Troje, četvero. Boj, troje, četvero. Ajde, Alma! Ova zvat. Ne vidim se. Uvijek prilike bacam. Nisam snimila ovaj koš. Ajde, fališ u klip. Kašpica. Na klub, jel? Kako se nam staje? A? Kako se nam staje? Mina. Šta sam ga uzela moj ide? Pazi! Ispinjeta. Bubrege. Bubrege ovako. Kašpica je Ispinjeta. Kašpica. Ja moram sam sam nazvala. Kašpica, ono ne. Gdje sine, nemoj sve se čuju. Upravo sam pogledala kašpicu. Ao! Kašpica.
napad. Podala sam tako listić. Zapravo za ovaj kekse. Jesu ovakve. Što sam požela? Ananas. Foj. Ja nisam ga jela. Za dorčak mali ananas. Foj. Oj, Bože. Uzmi tako mi gledala dva kaže, puta. ne, uzmi jaja, ostavi se, kaže ti budalašti. Evo za ono suho voće. Sada ti kaj vađe su. A što čao se. Jel to? Ne šut. Šta će biti? Šudi sad nisam da. Nešto jaka. Da. Kome? Čao. Vidite. Dođi da čujem. Uvijek sam znala da ga volim, da je dobar čovjek. Evo i kečavite se. O, ja ništa ne mogu utaknuti ni pogledat. Visoka glak, kako to je? Cijeli dan nuđu, ovo je pola, bol. Svaki vlak. Ja kad plačim sam ja vidim. Ja plačem samo kad mi smrde noć. Kad mi smrde tek. Ne, ja plačem. Vučuk. Auto. Znam ja šta je. Šta je to? Aj pokažite ima. Imaš jedan dobar video, morat ću ti pokazati. Ali da, na polovremenu. Ja. O čem se radi? Nisam ga dugo gledala. Da, ako je to znaš na auto za brodom bio. A što je hitno? Sine provid da si. Znaš. No, mene, Je glup, skonto. Vidite šta, ako se vremeni, ali ne promijene se Daško, još što auto prevrći. Oj, kad mi reče auto, sjeća je slike sama, pa stala nagrtni. Rupa mu dala. Nije, Rupa, a dala je bila lepna. ne, ja tako. Ja vidjela sliku. Onu kecanju, ja plakala. Ko? To, Dubica. Oni su nešto plakala. Ja. Ja, taj chat kad je zajednički bio, ja nisam znala ko šta piše. Morskom bilo čitati ono go. Možeš ti to plakat, znaš? Ma možeš ti onu, možeš ti ovu, da pijem boni kulgu vegetari, plačujem, skaču. Ja sam dao oderala, boni kula. Ona u školu. Saša, više je bubreg mači. Svake vakume. Tako, evi kečeri. Kašpica. Bila sam ti, nemam se hvat. Naravno, svijete Bosta. Ovo je kašpica, kao zbog otrovne. Ali šta ću mi sad? Mislim da, kompa. U školu imam nešto, ako pomažem da mam neđe se kažem kačkam se, imam još nekih drugog rada. Ne ide. Ja, to je tasno. Čuj nešto, ne mogu sad smanjivati, da.
šaklu, vaklu, Kako from Sina you can see me. kašpu. Ništa. Čuo. Nema veze, doći ja skočiti do Daga, hoću majke da mi pomogu. Treba kašpice ti sam... Dobra si, ja sam ne izvakam, radujem ti pomogu. Milica Pavlović, ti ljudi. Ja pazim sam suzu beku. Spomni da ga ja platim. Ne, nekad. Ali najjače mi je ono s antenom. Mene kad je Ratko zapora. Svakao. Sam ne znam, sam se čuješ šta mi rika. Šalim, sam je lijepo. Mi smo mi last best. Bravo Jaco! Next Jaco, volim te daj. Oko zako, zub. Snimam sve osim utakmice. Krugić. Papirni brodići, žele se nastići. 14 godina. Papirni brodići, žele se nastići. I koga loviti. Maža doći. Samo je lava, što im nešto snimati. A ja znam šta. Voda si. Voda je snimati. 46. Piątek na Dubelska Weszko oraz wracanie Kręży. Ovo je buču gdje malo. Pa znaš ti tu? Pjesmaš ti. Da šuti. Hladno nije prednije ujutro, zbog nismo normalno. Melisa i Melika. Ćao, ovo je Majra, ruka gore. Neko čovjek ruka gore. Da šuti malo si. Niko ne vidi da. Koje su ove dobre dice. Uj, bravo! Ode cura polaže lopte u ruke. Djelopte. Kako su ove dice? Pitat će poslije tako. Eno. Jest! Imamo ti svaki slobodik. Mislila kako sporo ga. Ja sam joj minuta. Eno vam džambe. Ali evo Alma na drugoj strani. Bravo, Alma! Da peca mala kada bi razbila. Gdje? Dijani. Ko? Na džambe. A što? On to prođe. Je li igra? Polen. Imaju kućavaju. Pa što? Pardon. Na riječi. Pa gdje malo? Smanj. Na riječi sigurno pače. Ne znam nikog ko sam. Ne što se nekako. E, sve vajne. Pojdi. Ga Jaco! Jaca kill banana podijela. Gdje se igra? Gdje je sad džamba? Eno. Što mi se prije sad? Vidiš gdje je Miki? Što je Miki došao? Nije vidio. Evo, Miki. Ja, nije što Miki pazaraca, njim on to be mene da. Zna. Otkud tu? Ne znam. Bravo, Alma! Ovi spodali na mene.
Izgledaj što ja i ti gledamo zajedno. Kako se nagijemo. Je plaće, pa je o čabu. Dobila sam 4 iz Njemačku. Nije bilo ne bez. Bravo, Jenny! Šut. Ide. Ne ide. Ne vidim odavde. Naši. A? Sad će ona po drugom vremena. A koliko je rezultat? Imaš 2. Koliki je rezultat imaš 2,5 minute? Nisam čuo, 45 2. Evo sad će biti 47. Bravo, Jenny! Bravo, pas! Molim! Bravo svi! Ne znam, riba. Otvorilo je samo. Poslušam naš hvala. Evo, sad će zvoniti pa ćemo... Ona je završila. Kažem nazad, Ala, vrijeme ti da učiš, sad je drugo poluvrijeme. Drugo polugodište. Nema u životu drugog poluvremena, znaš. Da ubaci ako Boga zna. Ovo što volim ove koševe, oni u celju, znaš, moraš tačno cijep pogađati. Udari u obruč ode 50 metara, ne zitam. Zato smo izgubili. Jesi ti vidjela kako smo mi igrali? Odnosno mi nismo igrali, ovo. Ali ništa u nas se bojimo Kroacije. Šaru Šubića odgovorim, rekao kako sad. Manga nas je pogledao. Gdje je Monika? U cijevu. Ali ja mislila mi nije. Gdje je Monika? U cijevu. Valjda, mati bolesna kad čekaju da odzove. Ne znam tako mi je. Zar još došla bila tamo? Jo. Pa ja ti volim. Ne želim ništa da ti daš. Mate, došli je na te vrati, ustajne. Ja, sine, Možda malo super. došla je nokiški. Došla je nokiški na mati, ja to. Oj, što boli. Aj. Tako izlapla mi ova nervija. Ko je napravio faul? Što je dušo? Ne ide mi. Kad ne idu u vodu? Ja nisam No sad. To buči baci. To. Nisi ti bila Majra samo kad sam onaj sok? Pa ono... Ljubila Mina. Aj, moguće. Ona Lisa. Ne igra ništa. 7. Lisa. Jel ovo ima 2 ili 1? 1 sat. 2 ili 3? 2 pa. Joj, nije.
A nisam Ma pitam za Almu i one. 2. Ja se čudno gleda, sam imala 5. 4. Spojeno sve. Ja bi volio U celju ima 6 jeropisa za taj. Daj me I prva se ona ne pali. Ako imaju 5 ovih zelenih i jednu crvenu, a ta prva se ne znam zašto. ali da vidiš im dresu ovaj šorcila. Bice si, bice. Ovako, Bice? da su ovako, ali je usko skroz. Bice. Što ne ovako, bice. I da i tu ovako imaš broj. I dres imaš gore uzak skroz. I nije nego kratak ovako. To je tako. A nadvajte se isto uz tebe Bože. Joj. Ja, dobro to tako. Ilka pošalje onog smajlija na Viber. Onako. Ili okej. Ima plastara sakana. Ne. To je pogovor, i to ovdje koji mi sređa. Gdje? Sam se Zabuđa se. Za 6 minuta, treća strana. Ima rekao tutao. Ajde, reci kod mene. Šta je rekao? Kako kaže, pita sad da sedem kod tebe, pa ću se vratom. Ja ću ja bolje. Da da skod. Gledaj. Tam uđe smrta. Ne vidi ovo sadži, ove gumce svi. Uđe se uzela naruku, kako si? Ovo je pa... Znaš koju loptu zgubi? Ja kad šutem tricu... Ovo je dobro biće, boss. Ja kad šutem tricu znam da sam loše šutno, sam molim Boga pogodio obroj. I ja isto. Ja kažem, znam kada ići dobac, i uvijek kažem ništa, neću, ide. Ono, čuke, rećem da sam spala. Jes bila ti na utakmici kad sam ja prljaknula tamo, gdje je ova linija centra i out linija. Tu tako u čošku bila je prljaknula i uđela. Evo. Od tabla. Mislim da sam u Sarajevo jednom želji igrala. I to 2 sekunde ili 4 sekunde do kraja četvrtine i govori ovaj trener iz Livna: Marija, možda bi trebala čuvati igrača i meni. Onako Ščukić izvodi i ta Marija dolazi do mene i ja prljaknem loptu i ono uđe. A tu utakmicu trice bile 8-6.
To jednom i nikad više. Nisam nikad šutla više trica na utak. I to dvije nisam im dobacila i on je šut. Evo punđe. Ovo šut, gladna sam. Ja čim dođe ovaj medalj, ja budem gladna. Je li moguće? Vrat. Što? Pa ne mogu da se pomijem. Izmjena. I ne ide. O, ja mislila moje. Malo. Čekaj da je većina preočena. Aha. 40. Aha. Ovo treća 14, 5 minuta. Treća. Kupao sam sad maskicu. To je nama često ne prekine na nekada. Dakle, ja možda ne pričam. Kao tako je u mene mati nešto pričala sa mnom i ja sam sve što ona je rekla, nešto ja njoj rekla, što mi nisi prije rekla, znaš, kaže ona, hej dobro, ništa, čao. Ja govorim čao i ona tamo nije prekla, samo govori tamo, što ti meni nisi ništa rekla? I nastavi tam priča s nekim, nešto deseto priča. Šta se skup, ne znam, osam kazečki, ja ne znam, okružnečki u jedan onaj kazečki naš šta je, opet se šmita. Treba meni kupiti onaj kuder, ne znam koji je broj. To je ako ne mogu sad znaš, evo za minut ne znam, hajde. I onaj, čekam ja, ne, vidim ona, ja ne znam, već to sludila tamo. Ja preko. Gospod, ljuta se ne nazove. Oni da je priča. Ja, mama. Nakon jedno pola sata je skratala, kad je otišao i gledam. Na. Ko je napravio faul? Izmjena. Najgori mi je ovako kad zovne da priča, ne znači da gleda. Eto, ništa piše. Hajde, Alma!
Ja znam. Opsuhala je rekao nešto. To što napravila kao matrica. Nisu 29. Da. Jajaco! Jesi grlata. Eto nam hajde. Eno tamo, ona kompanija, sad sam fale i moj roditelj. Pa Almin roditelj, Naidni roditelj i moj roditelj, oni svi zajedno tu se druže, na utakmici pričaju. A u mene roditelj ispod sedi, ispod Ja. vas. I onda se sastavi tamo u hodniku. Je da dođe ne znam ko je ko. Ja i joj. Zna Naidine, ali Almine utref nema šansi. Ne idem roditelj baš halaca, znaš. O mene mati nema našto, znači. Pa tu je ta kompanija, sad fale moji roditelji, ona neće on doći, ne igram ja. I meni mat sve govori, Znaš da ti kao sad? znaš ti da ti Alma ovako, znaš ti da ti Alma ovako, otkud tebi to, kaže, otkud? Almin roditelj znaš rade na pijaci. Ja znam. Alma ovako kaže šta je alkohol za nas. Imala je Domilis. Jel snimaš? Nema se dati, da ćemo se odavljati. Jer ovdje ima 3. Bukvalno ja, kako šta ja sam tu? Jednako sam ja, ne, šta? A treba da bude uži, a duži. Anja meni to dala. Torbica i aparat. Kud ja bi dala? Gdje sam ovdje stavila? Idi jedna mlađa Danji, reci da mi da nešto drugo, da ovo nije punjač. Da molim te, idi Danji. Idi. Ajde, pa nema koja će ustaviti. Reci od ovo nije punjač, da mi da pravi punjač.
sudstvo, gdje je kad Matija? Stavio čovjek, ne može ne. Ukrao je sudstvo u svijetu. Pa jeste, okretao sam ne bio drugi čovjek. Ovo je stavio ovo je kao za Matija. I celom slučaju. Prošao broj 11, Samovilović, Jasmina Medvedović, osoba 13 pojena.